Vi supruga i radili ste i u Nemačkoj. Šta je to bilo pokretač da dođete na njenu dedovinu i krenete ovaj biznis? Ja nikad nisam mogao gore da se uklopim u taj njihov sistem i taj gore život. I onda je bilo šta da se krene se radi samo da se vrati u Srbiju. Rastu deca, što je, naravno, planiramo još dece, ali mladenica je velika. Znanje i manje. Nedeljom u 11 na prvom programu.